Sinoć u Nišu u meču 21. kola Superlige za rukometaše Jugopetrol Železničar Radnički 26-26. Bod iz Niša rukometaše Radničkog stavio je na četvrtu poziciju sa osvojenih 26 bodova. Juče u Nišu, dakle, odigrana je utakmica pretposlednje kola Superlige Srbije za rukometaše, Jugopetrol Železničar i Fidelinka podelili su bodove, kao što ste već rekli, utakmica je završena nerešenim rezultatom 26-26. U prvom poluvremenu Subotičani su bili bolji, vodili su rezultatom 12-10, pre svega zahvaljujući boljoj igri u odbrani. U nastavku meča domaći Želja zaigrao je nešto angažovanije i efikasnije i uspeo je da preokrene rezultat, tako da je niški tim ipak bio bliži pobedi. U posljednjoj sekundi utakmice, nakon prekršaja nad Pribakom, Železničar je imao sedmerac, međutim kapitan niškog tima nije iskoristio sedmerac u posljednjoj sekundi utakmice, tako da su Subotičani odneli jedan bod koji njima mnogo više znači, s obzirom da za Železničar ova utakmica nije imala veliki takmičarski značaj, jer je već obezbedio opstanak, a nema neke šanse za plasman u play-off. Dakle, u finišu meča puno drame, na kraju nerešen rezultat je možda i najpravedniji ishod ovog duela. U posljednjoj utakmici Superlige za dva dana rukometaše Radničkog očekuje utakmica sa Hebom iz Bujanovca. Meč je zakazan za 19:30. Bliži se kraj takmičenja u okviru prve B lige za košarkaše. Biće veoma zanimljivo u samom vrhu tabele. U utakmici 23. kola košarkaši Spartaka ugostit će ekipu Jagodine. Meč se igra sutra od 19:30. Kakvo je raspoloženje u ekipi Spartaka pred ovaj susret i za sam finiš prvenstva, saznaćete ako ostanete uz emisiju Sportski kutak. Svaka ekipa je nezgodna kada joj dozvolite da se razigra. Očekujem posle poraza od Lionsa da ćemo se vratiti i pokazati da je to bilo slučajnost, jedan loš dan i da ćemo zabeležiti pobedu. Što se tiče samog rezultata, kad se spominje svi s vami takovo, možemo reći da je tu i neubedljivi poraz ove sezone igrača Spartaka. Da li on možda došao i u pravo vreme? Pa ja mislim da je došao u pravo vreme. Nadam se da smo izvukli pouke iz tog poraza. Što se tiče same ekipe Jagodine? Pa oni su oslabljeni jer su im otišla dva glavna igrača. Šta ja kažem, očekujem sigurnu pobjedu i da ćemo pokazati bolju partiju, to jest mnogo bolju nego protiv Lionsa. U samom vrhu ste sa ekipom Svislanj Takovo koja je pre dva dana izgubila od druge ekipe FMP. Da li to na neki način možda i odgovara igračima Spartaka? Pa sigurno da odgovara, mi smo se obradovali tome, ali kažem, sad opet je sve u našim rukama i ako zabeležimo sve četiri pobjede do kraja, bit ćemo prvi na tabeli, što nam je bio primarni cilj. Da li ti misliš da vi možete sve to da izdržite, s obzirom da ste se svi okupili ovoga leta, niste se znali da li je moguće da dođe do takvih oscilacija kao što je bilo u Vršcu? Pa može dođe prvenstveno zato što smo par igrača bilo povređeno i nije trenirao u proteklih 2-3 nedelje i ja mislim da je to bio glavni uzrok naših poraza i tako slabe partije protiv Lionsa. Sad svi smo se oporavili i očekujem sad pobjedu protiv Jagodine. Utakmica sa ekipom Jagodine igra se u petak od 19:30. Da, igra se u petak i očekujem da će doći publika da nas podrži posle jedne loše partije, a mi ćemo uzvratiti pobjedu. Kako nam se bliži kraj sezone u okviru prve B savezne lige, očekuje nas zanimljiv rasplet u gornjem delu tabele, tačno između prve 3-4 ekipa. Pa sad se stvarno, što kažu, zapetljala situacija ovim porazom Lionsa od FMP-a, znači niko nije na to računao. Evo, bukvalno su tri ekipe sa
znači mi Novi Sad i Lionsi sa 4 poraze na prvom mestu. Evo mi imamo sad, znači ne mogu da kažem lagane dve utakmice, bit će sigurno teške i ovi sa iz donjeg dela tabele se bore za opstanak. Znači Jagodina u petak, znači sad u petak u 7:30 ovde kući i sledeće kolo Partizan u Beogradu. Znači to su neke ekipe koje smo mi dobili u prvom delu po 30-40 razlike, ali to je sad poprimilo sasvim neku drugu dimenziju s obzirom da se svi bore za opstanak, znači svi sve pokušavaju. Ja se nadam sa dve sigurne pobjede, znači tu na te dve utakmice da ćemo izbiti čak i na to prvo mesto. Ja mislim da smo i sad već i ovako na prvo mesto, nije bitno. I onda sledi nam jedno gostovanje u Kragujevcu protiv Zastave, gde je utakmica skroz otvorena, znači ne mora, ništa se ne zna, znači ko će da dobije. Oni nama kao ekipa dosta leže, znači samo ako mi odigramo jednu dobru utakmicu, ja se nadam da hoćemo. Imali smo puno problema, stvarno zadnje 3-4 nedelje, tri, da kažem, ključne igrača su bila povređena, Hel, Dratković i Gagović, znači to su igrači koji bukvalno daju 40-50% i poena i mnogo znače u odbrani. Svi su se oporavili i ja mislim da ćemo uspjeti da izguramo ovo do kraja onako kako treba. Šta mislite, da li ovaj poraz u Vršcu možda došao i u pravo vreme? Pa ja sam to rekao i tamo, znači mi smo se jednostavno uspavali. Možda je, neću da kažem, malo logično za ovakvu mladu ekipu i neiskusnu, znači u zadnjih 15 utakmica, 14 pobjeda i jedan poraz, znači 8 pobjeda za redom, došlo je malo do, ne malo, nego do priličnog opuštanja. Ja ponavljam, znači nije to toliko tragično, ne treba to shvatiti, znači ipak su Lions ekipa koja je bila na čelu tabele i na svom terenu igraju odlično, znači posle sam ja dao i šansu mlađim igračima, znači nije taj rezultat neko pravo merilo i odnosa snaga na terenu, ali šta je tu je, mi smo odigrali tako kako smo odigrali, imali smo i neke sastanke, znači izvukli smo neke pouke, što kažu, valjda će to sad pozitivno utjecati, meni su najvažnije ove prve dve utakmice, sad Jagodina i Partizan. Protiv Zastave možemo da izgubimo, mnogo će rešavati zadnje kolo, znači mi ovde sa Novim Sadom, ta utakmica će sve rešavati. Znači, mislim da je prednost na našoj strani da na domaćem terenu dobro igramo, nismo izgubili ni jednu utakmicu i nadam se da će tako i ostati. Ako moji momci uđu u utakmicu onako kako znamo, ja mislim da Novi Sad nema šta da traži ovde, ne Novi Sad, niti jedna ekipa, ali ako uđemo, mislim, ne smemo sebi dozvoliti da uđemo opušteno u takvu utakmicu, bit će veliki problem. Znači, jer to je iskusna ekipa gde igraju Vučurović i Lisica, znači, Bjelica, to su ipak igrači koji imaju po 15-20 sezona u nogama prvoligaški. Znači, mi moramo tu da odigramo onako kako znamo sa mnogo jakom odbranom i brzim kontranapadima. Znači, nametnemo jedan visok ritam koji oni neće moći da prate. To je naša neka šansa.